Dobroveče, poštovani gledoci. Pratite informativni program Televizije Brus za sredu 22. januar. U minutima koje slede govorit ćemo o legalizaciji bespravno podignutih objekata kao i o radu zdravstvenih ambulanti u Brzeću i u Krivoj Reci. Naime, krajem meseca ističe rok za podnošenje zahteva za legalizaciju bespravno podignutih objekata. Na području Bruske opštine interesovanje je veoma slabo. Ove nedelje je počela sa radom zdravstvena ambulanta u Brzeću. Naša ekipa nedavno je posetila i ambulantu u Krivoj Reci, gde dugi niz godina radi medicinska sestra Svetlana Novčić. A u organizaciji Crvenog krsta u saradnji sa transfuzijom krvi Kruševac sutra će biti održana prva ovogodišnja redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi. Akcija će biti sprovedena u prostorijama Crvenog krsta u vremenu od 9 do 15 časova. Rok za legalizaciju bespravno izgrađenih objekata prema zakonu o legalizaciji ističe 30. januara ove godine. Građani do tada mogu predati zahtev za naknadno izdavanje građevinske i upotrebne dozvole za objekat, odnosno deo objekta koji je izgrađen, rekonstruisan ili dograđen bez građevinske dozvole, a koristi se bez upotrebne dozvole. Zakon je stupio na snagu 1. novembra prošle godine, a građanima je dat rok od 90 dana da podnesu naknadne zahteve za legalizaciju tih objekata. Novi zakon je omogućio legalizaciju svima, čak i onima koji su se u tu avanturu upustili kada je divlja gradnja postala krivično delo. Svi koji do 29. januara podnesu zahtev ne treba da strahuju da će im objekat biti srušen, bar dok se ne okonča pravosnažni postupak kojim se odobrava ili odbija legalizacija. Međutim, iako je država potvrdila da je ovo poslednji trenutak da se imovina legalizuje, tokom poslednja tri meseca odziv je veoma loš. Slabo interesovanje je i na području Bruske opštine, gde je od novembra prošle godine predato svega 30 zahteva za legalizaciju. Prema podacima Odseka za urbanizam, po zakonu iz 2003. podneto je 659 zahteva, po novom zakonu iz 2009. 605, od čega je do sada rešeno oko 500, dok su ostali zahtevi u postupku. Lokalne samouprave su u obavezi da do 1. februara odrede cene legalizacije, s tim što je moguće plaćanje na rate do 20 godina. Gradovima i opštinama je takođe ostavljena mogućnost umanjenja naknade za vlasnike kuće ili stana koji je izgradnjom ili kupovinom trajno rešavao stambeno pitanje i nema drugu nepokretnost u svojini. Umanjenje naknade je predviđeno i za vlasnike koji su opremili građevinsko zemljište sopstvenim sredstvima ili od mesnog samodoprinosa i to srazmerno učešću u opremanju. Osim niza pogodnosti, zakon ne predviđa legalizaciju objekata koji su izgrađeni na klizištu ili močvarnom zemljištu, od materijala koji ne obezbeđuje trajnost i sigurnost objekta, zatim objekata na površinama javne namene ili zaštićenim prirodnim i kulturnim dobrima, odnosno svim onim objektima koji su suprotni planskom dokumentu. Nalazimo se ispred ambulante Doma zdravlja Brus u Brzeću, koja je otvorena u ponedeljak, u kojoj volontira jedan doktor, a tu je služba spasilaštva Crvenog krsta. Razgovarali smo i sa direktorom Doma zdravlja, doktorom Zoranom Ilićem. Mi smo završili ambulantu normalno uz pomoć lokalne samouprave koje smo zahvalni za tako nešto ime naroda koje će koristiti tu ambulantu. Mi mislimo da treba da smo na celoj teritoriji naše opštine, a naročito tamo da ima dosta ljudi, da dolaze deca na pripreme, da dolaze deca na zimovanja, da ljudi dolaze da se odmore. I što bi moglo da bude, jeste jedan deo zdravstvene službe, međutim i deo turističke ponude koje je kao kondicija sine qua non u toj ponudi. Samim, pošto s obzirom da znate i za mere i za najnovije uredbe i ministarstva koje su relevantne za naše funkcionisanje, mi smo se odlučili da mladim lekarima koji imaju sve kvalifikacije, uključujući i licencije i državni ispit, dozvolimo da sa drugom organizacijom rade u našim objektima i koriste našu opremu, naravno, besplatno, a sve na korist narodu.
Lekari će biti u ambulante i od 9 do 5 će ambulanta biti otvorena, naravno usluge se ne naplaćuju. Misli se na hitna stanja. S obzirom da lekari nisu u sistemu zdravstvene zaštite, nego je na osnovu tehničkog, sporazum o tehničko-poslovnoj saradnji sa Crvenim krstom dogovoreno da deo ekipe Crvenog krsta, medicinske ekipe, može da pruža usluge zbrinjavanja u objektu doma zdravlja. Naravno, ambulanta nastavlja da radi četvrtkom u sistemu ne zdravstvene zaštite, nego zdravstvenog osiguranja praktično. I ovaj doktor dolazi, ovaj jedna ekipa iz doma zdravlja dolazi jednom nedeljno. Mi toliko za sada možemo. Ne mogu da sad kažem šta smo još namerili da radimo sa Brzećem, ali za neki dan ćemo pregovarati sa apotekarskom ustanovom Kruševac da probamo da seoske apoteke ponovo živimo. Pa se nadamo da će u Brzeću to da zaživi. Naravno, bez ovaj pokrića kadrovima to je nemoguće, ali mi mislimo da je bolje da u zdravstvenom centru, da u zdravstvenom ambulanti bude lekar koji će zbrinjavati sve dok ne dođe ekipa prve hitne medicinske pomoći iz doma zdravlja. Ja sam doktorka Jelena Jovković, ovde sam kao volonter Crvenog krsta. Ambulanta je počela sa radom u ponedeljak, 20. januara tekuće godine. Radno vreme ambulante svakog dana od 9 do 17 časova. Nakon tog perioda smo dostupni za lokalno stanovništvo, turiste i sve one kojima je naša pomoć neophodna u zavisnosti od njihovih potreba. Da li ste do sada imali pozive, da li ima već posla? Pa za sada ne. Vi ste volonter u ovoj ambulanti i nemate nikakvu novčanu nadoknadu? Nema. A koliko radite, koliko vam traje smena ovde, koliko dana? Ja sam prisutna ovde nedelju dana, nakon toga dolazi kolega koji je takođe volonter Crvenog krsta i tako ćemo se smenjivati u narednom periodu. Aleksandar Lukić iz ekipe Crvenog krsta koja radi u turističkom centru Brzeći. Dobar dan. Crveni krst Brus radi, obezbeđuje stazu, ski stazu hotela Junior. Prve pomoći. Znači, tu nam je baza, tu smo smešteni. Znači, u saradnji sa Domom zdravlja, Vatrogasnom spasilačkom jedinicom MUP-a Srbije, na njihov poziv, znači, može da izađemo i van hotela Junior. Vi ste volonteri, nemate nikakvu nadoknadu? Ne, radimo volonterski, znači cijela ekipa je tu. Koliko vas ukupno ima? Ukupno 9. A i na koliko se menjate? Pa sve zavisi, ipak se to radi volonterski, znači gledamo da bude tu 2-3 čovjeka. Posao zdravstvenih radnika posebno je težak i odgovoran u selima naše opštine. Mali broj sela može da se pohvali ambulantom i stalnim prisustvom medicinske sestre. Jedna od takvih ambulanti je ambulanta u Krivoj Reci gde radi Svetlana Novči, sestra koja svakodnevno brine o zdravstvenim uslugama meštana Krive Reke. Znamo da je nekad teško da lekar iz Brusa dođe ovde nedeljno zbog vremena. Da li tad imate neki probleme i kako ih vi rešavate? Pa moram da budem i ulozi lekara tada, moram, jer izmerim pritisak, šećer, ono što mogu, što ja mogu, znači savet u vezi terapije, u vezi znači, higijensko-dijetetskog režima, sve ono što sestra radi na terenu. Dakle, je više puta ste bili u ulozi prve pomoći i spasili se sigurno neko? Da, jesam. Jer znamo da smo dosta imali poziva da kažu da je zaveno, da mora da se dođe do starije osobe koja je u nekom zaseoku. Vi ste tu uvek. Pa da, ovde sneg, kad su bile snegovi preko 2 metra, znači bio je nevreme, zalud je pacijent zvao hitnu pomoć, nije mogla doći. Ja sam morala da pređem tu. A, iako je bilo blizu, znači ja sam morala 45 minuta da plivam po tom snegu i da uključim infuziju jer je čovjek upukao čir i ja sam tu morala da odradim onaj deo, znači u konsultaciji sa lekarom. Uslovi rada neosporno su teži na selu. Zbog loših vremenskih uslova i udaljenih zaseoka teško je doći do pacijenta kome je neophodna medicinska pomoć i tada je za njih sestra Svetlana tu da im pomogne. Pored prve pomoći ova zdravstvena radnica trudi se da meštane Krive Reke i edukuje. Krivorečanke su slobodne, one su tako vole da se edukuju, da čuju o svom zdravlju, znači idu na preglede.
Sutra vetrovito, duvaće umeren do jak jugoistočni vetar. Tokom dana oblačno sa kišom koja će u noći preći u susnežicu i sneg. Temperatura u padu. Pratili ste informativni program Televizije Brus za sredu 22. januar. Mi vam se zahvaljamo na pažnji i želimo vam prijatno večer.